Pa kraj radnog vremena, ne možemo ništa da vrenimo u jednom tu. Uf. Dođete drugi dan. Dođete sutra. E, ćao Magda. Otko ti? Ha? Pa nismo se čuli, da. Pa da, ej, pa ne baš dugo, pa baš je prošlo puno. Ma daj, nemoj zajedno. Ajde, nisam zaboravio svoju staru drugaricu. Ajde, ne kažem, da. Pa da, pa otko ti, otko ti sad, a? A, srela si Dekija. Nije mi ništa govorio, ne. Ne. Super mi je u braku, da, baš. Ju, baš super. Baš, što? A si, mislim, šta, si čula nešto drugo, šta? Ha, ma to on lupeta. Ma, ajde, mona. Šta priča, šta Anja, kao neki zajeban lik, nije. Ma, skroz drugačije, baš opušteno, devojk treba da, mislim, ne moraš da upoznaš, nego stvarno, super je, baš jako je dobro, jako, super. Da. E, pa, na kafu? Kocka pa do kocke, mislim, kockica. Mogu kaj god ti hoćeš, samo reći, samo nazovi, ja mogu odmah. I kroz vreme. Da. Ćao. Halo, glavni arhivator Čvarkov Đorđe je privezen. Ej, šta radiš, baba? Šta? Vic? Ajde, udri. Šta kažeš? Stavi zube samo. Šta? Krava sedi na višnji i jede trešnje. Čekaj, veži se! E, šta? E, šta ko dođe? Divlja veverica. Šta je pita? Otkud tebi trešnje na višnji? Jel, ne čujem kroz zub. Otkud tebi trešnje na višnji? A šta kaže krava? Ja ponijela! Krava, dođeš! U tjemerinu! Aj, jesi blesava. Aj, evo te, šta? Šov program, ej! A? Ma ništa, sedimo tu. E, sad kad se zezamo, jesam ja tebi pričao kad smo Marjanović i ja bili u lovu na veverice. Kad već pričam. Pa bilo je gore, to je Obedska bara. Da, one su imale leteće veverice. To je zaštićena bila vrsta, to je bilo kod nas. Možda da ih je bilo 300-tinjak, nije bilo više. I da, i Marjanović kaže, njemu je Pašenog bio ovaj general što je bio onaj. I on kaže, evo, doneli smo mitraljeze i mi na veverice i mi mitraljezimo. I pobijemo mi sve njih, da, za jedan dan. I on uzme Marjanović, samo otkine im rep, ovo ostalo je bacio. Šta ćeš s vevericom, svašto je. Pička, ne moš ništa, znaš. Ali je rep mu trebao zato što je on umislio, on je naivni slikar. I on krene da slika, znaš, kao kičicu, on kao koristi kao kičicu, znaš. E, da, doneću ti trebovanje da vidiš, ma ne lažem života. Moje sinoba, doneću ti trebovanje iz 76. da vidiš. Pa ne moraš to da... Ti da vidiš šta je on upisivo kao repromaterijal. Pa to je čudo jedno, pa to je sram. Ma daj, molim te, ja to sebi ne mogu da dozvoli. Ti meni pričaš o prepuštanju ljudima i muzici. Koji sam? Živeo danonoćno pod udarima slave, dok sam pevao u vitezovima salajke, pevao kao slavu i mo kosu do dupeta, skakao na mikrofon i stajao na jednoj nozi pred punom medicinskom školom, dok su devojčice kike sekle da ja odam po mekanom, on meni priča o slavi. Ja koji sam u Moskvi, vrteo sako, bacio na tramvaj, sudario se, malo nisu srušili čitav crveni trg. On meni priča, pa meni su zenice stradale samo od bliceva, starta, čika i onog drugog bosanskog arena, kako se zvao, ne časopis. Ja sam jedni, Dragane! Dragane! Šta je, baba, šta me zoveš stalno? A, vi ste, majko mila. Šta radite? Pitajte slobodno, kažete. Da? Da. Ma, zlato. Kakav zlatni gruben, mama mila. Pa je obična pijandura, šta je s vama? Pa ne bi mu šta da jede, da mu mi spirine ne dajemo da... Alo, da? Ne, mogu sada pričam, zato što imam kolegijum, držim na sajmu sam, hala ima 500-600 ljudi. Važi, ajde prijatno, čućemo se od nedelje.
Ova žena je luda 100%. Levo, pogledaj, levo, tamo ona ruka. Tu su sedili 100%. Pa znam, čekaj, Đorđe, ne znam šta tražim. Ja da znam šta da tražim, pa i da nađem. Šta tražim? Pa jel reko ispod svoda? Pa gde sam ja, jel sam ispod svoda? Bože, drap, jel reko seče? Reka seče kamen na dva dela. Seče sve kamenje, dovde sve seče na dva dela. Nema ništa. Pa ne može da se nađe, neće ti mama donet na tacnije, sti normalno. Pa nema, nema sve kamen. Traži, gledaj, Bog te ubio da ne prelazi mu sa ovoliko godina, reume me ubila. Nema ništa, ima samo kamen. Evo, i flaša ljudi bacaju. Ko je to stoka? Znači, dođi u ovakvu lepotu. Pa flaša! Flaša živan je u pitanju. Daj vam! Daj flaša! Mislite, a? Ajde, nagni se. Sagni se još. Još se sagni. Aj, priđite, ne mogu da odam, mislim. Ne mogu zbog leđe, si normalno. Sagni se još. Ej, molim vas, dođite, ne mogu upasti u vodu, da. Bože, dragi, svašta. E, samo skinite etiketočke, Đorđe. A? Šta piše? Puž, šlem, pečurka. Puž, šlem, pečurka. Puž, šlem, pečurka. E, puž, pijana budala. Eto, izvinjavam se, vaše prijatelje. Ne. Ovo je delirium, ovo je pijana budala, samo nabacuje. Ko zna šta mu prolaze kroz glavu? Dajte, dolazi li dobro? Pečurka, šlem, puž, ajde probamo. Ma nema nikakve logike, bre, šta vam je? PŠP, PŠP. Puževe vole da jede. Puževe vole da i pečurke. Pečurke pravi sa makom, kuva one ludare. Kaže, to je jaka frozodijak i dobrove udara. To voli da kaže. Vidi, ajde pogledaj gde PŠP napisano. Pišite PŠP. Nema toga, Šezjordi, ne, mislim, pomirite se, nema. Nema. Ma znam, Boškić. Džabe smo dolazili u ovu kojebinu, pa... Jebi ga, mogli smo pet puta na Bledu biti. Znam, sine, pa... Gde god hoćete smo mogli otići, do sad dolazimo u kojebinu. Sine, šta sam znao, pretili su da će da ga ubiju. Ovo nisam doživio. Nikad, možda, kad sam bio u Tiskom cvetu vodonoša. Kad sam bio kod Rade vodonoša u Tiskom cvetu. Možda tad, sa 17 godina. Kakvi? Ma kakav Tiski cvet? Pa to je bila pesma. Ovo nisam doživio. Nikad sam bio pomoćnik mađioničara Lukijana u Tovariševu. Sa 14 godina. Da me neko ovako meni drži bukvicu i slovo. Kao Lukijan. Šta si pomerao ruku? Nisam pomerao ruku. Pomerao si ruku kad gađam doživima. Sad uđi u kofer i onda ga ovako prereže. I ovako otvori i kaže, aj sad idi. Šta kažeš, Dobromirov? Ha? Curi tu. Šta? Curi tu informacije. Industrijska špionaža, kaže. A šta mi je, kuće? Procurilo je. Sve informacije, nekad. Šta se dešavalo? U staro vreme. Boga. Sad je sve procurilo. Došlo do novinara. Oni to kopaju i objavljuju novinama neke filtone. O tome kako se nekad kao trošilo, kako to sve kaže, treba da je pohranjeno u arhivama, strogo čuvano, pod pečetom. Što je najviše je okrivio? Mene indirektno, a direktno, vas, najviše je... tebe i tebe. Da, čovječ, ja sam ti rekao 100 puta, daj da spalimo tu Gajdobru, daj da je, razumijem se da se riješi. Nije Gajdobra. Malverzacije i bahanalije, kao na račun firme. Repromaterijali, cisterne piva, nekontrolisani lov. Pa Gajdobra, 100%. Ma nije Gajdobra, jebala te Gajdobra! Pre Gajdobre! Nekontrolisani, jel čuješ šta govorim? Jel čuješ šta govorim? Lov dinamitom namura, na primjer. Znaš šta je, vozio si Marjanovića u Mostar da uzme dinamit? To nešto bilo... Polo na slonovima. Pa dobro, to se radilo. Kad smo bili u Africi, polo, kad smo igrali, ja pobedio, imam sve zapisano. Lizanje nosoroga, lizanje roga nosoroga. Pa sve za crna čokolada, biljka crna. Za potrebe opuštanja kad smo otišli tamo. Pa znam, ali nismo mi to... Akvarijum, stavljanje u akvarijum velike ribe od 270 kg. Znam, mali akvarijum da jezva ide. Šta je to? Nošenje majmuna. Tako je. Nošenje majmuna, donošenje u šori. Pa on nas, pa mi njih. Lov na planinsku gorilu, potraga za jetijem, akumulacija deverike, to. Dajte, ljudi, mjesec, molim vas, šta je, pa je li ovo planinarski dom? Da li je ovo planinarski dom, ne može da se diše? Ovde, živite kao u nekom atomskom skloništu, sve je za baraka, zašto? Jel treba promaja da me uvati po sklopu? Ajde, molim vas. Da stavljam tesilu, da mašim komovicom, da smrdim ko živan. Napolju sunce. Svež vazduh, čeka Đorđe, mjesto da izađete, evo možete sa mnom i sa njom jedno jutro dovete da radimo jogu napolje, izađete joga, pa to je zdravlje, tako na istoku govore, tu dolazi zdravlje, a ne od ovog. Bravo, Boški. Te je Evropa, Dragane,
A gde smo mi? E? Moraš da pridobiješ starosedeoce. Ne samo da se asimiluješ malo, to je evropsko. Joko, nije to, nemam ja tih, kako bi ti rekao, nemam ja tih oruđa, razumiješ ti? Pa on se s njima namjestio, jebot suca, ovaj mu nabavlja svu farbu za zgradu Babić. Znači, kad god se kreće, kad god je Gibson Radovi, tu je Babić, Brooklyn mu radi liftove, razumiješ ti, s njim se dogovorio, Drinić je ova, kako se zovu te žene, što čista je, jeb ga, to je Drinić. I Sabolč mu je tu precizni mehančar i manjina i ti se... Da, ali to je desetina zgrade, jel' tako? Ostalo vam je celih 90% zgrade koju vi sada možete da pridobijete, koja razumete? Koja desetina, ali ja njima ne mogu, pa svako od nje po tri stana. Svako od nje voče za sobom po tri stana, kako ću ja? Šta će njima ponuditi? To ti je schema, kako se zove, jebga piramida. To se širi od vrha, razumiješ ti, on Bore koji je sebi izbio tavan. To nikom ne govori. On od 37 kvadrata napravio sebi 70 gore. Ima one male kružne stepenice, to mu je napravio Drinić, jer on radi s drvetom, razumiješ ti, on nešto se vrte gore, i on gore, razumiješ ti, dva stana on gore ima. A čerka mu u Francuskoj spisateljica. Ma dobro, razumiješ? Da. Pa nemoj dobro, razumiješ ti, svaki put kad su izbori u zgradi, zna se šta radi Boro. Zna se kako god je penzioner, njemu se ispred vrata stavi litra ulja, kilo brašna. Razumiješ ti, ili naočara. Ako neko, da kažem, nosi naočaru, on ode kod Lija na pijacu, razumiješ ti, Lij njemu da popust na tu količinu naočara. Normalno. Nema veze dioptrija, razumiješ ti? Normalno. Pa ne mogu. Ja se kao ti, bo sam čeras odlučio na, da kažem, revolucionarne metode izbijanja. Pa nisam se izbijesa sam više. Svaki sistem ima falinku, samo treba polako. Tiha voda bregroni. Nije sramota, nas trojica smo muške, ovdje možemo da se razgaćemo, da idemo goli, nikom ništa, pa šta to ima veze? Ja smatram da si ti jedan moderan dečak, moderan mladić koji je skinuo te okove konzervativnosti da možemo da pričamo o svemu. Ja sam svome šefu. Sve pričao, lazi malinačkom. On kaže šta je bilo sinoć. Kaže, šefe, šefe, ima tango gaće, ima tango gaće. Dobro. Najljubaznije vas molim. Evo sad vas još jednom, ako možete samo da ispunim, najljubaznije, da moju privatnost ostavimo malo na miru. Ko je mene pitao kad sam izgubio svoga hrčka? Bobija. Od Roberta, jel? Baba sela na njega dok je plela i napravila mini picu. Zdravnala. Jadnik. Ili zeku mog. Želeta. Žele, zeka moj. Nesto. Nesto. A i pas boja čokolade, Grigor. Bio nam neki Koreanac, mi se tu nešto buvali, on se derao na babu, izgubila ona neke rogljeve, on imaju i oni vrte, pa onda na koji broj padne tu, ona izgubila pare. I nastade i Grigor. Nešto, Boškić, život ide dalje, a nju neka uteši tvoj dobri otac na način na koji meni nikada nije bilo dozvoljeno. Bože, koji je to način? Boza i kolači u Carigradu, zna se. Boza i kolači u Carigradu. Deluju lekovito na nerve i... Halo, mama! E, gde si? Aj, molim te, nazovi Kumamiru u poštu. Da, treba mi usluga. Ako bi mogla da vrati jednog tog mog druga, prije... To je, ma poštar naš, mislim, suspendovali ga bez veze, mislim... Da... Dule veliko onako. Duško Tegeltija, Duško Tegeltija. Tegeltija Duško, pa ako bi to mogli da to rešite. Jel može? Rešeno. Hvala mama, vidimo se u jedan. Bravo, Bobiškares. Neke vajde i od tvojih veza napokon. Ljudi moji, jesam ja vama pričao kad sam skašio onu rupu kod Vilova. Čekaj, Dule, pa... Ti nijesi... Vratu vam. Pa što ne idete na posao, pobogu? Pa imam nekog bolovanja starog, još da to odvali. Nego, jesam ja vama pričao kad sam pišao u Vilovo, druže, voj, kad sam skašio ruku, ja na peras, druže. Evo ti, izvoli. Šta je to? To je slobodan dan ispred naše, da kažem, radne jedinice. Dajem ti slobodan dan. A? Slobodan dan. Ajde, furaj. Sada ma nemojte čekati, George, nema izvani. Potrebe. Mislim, stvarno, ostaću, što da ne, do 4-5. Marš, ja sam... Nemoj... Marš, si ziđi napolje, Raus! Da te ne vidim! Evo, nisam morao... Fakat se oladi! Raus, da nisam vidio da se zadržavaš negdje! Jebem ti čoveka. Daš mu slobodan dan, on neće kući. Ne može, naši ljudi su naj... Halo, da? Dobar dan, želim glavni arhivator Čvarkov Đorđe je privezi. Anja, krenuo je. Da. Evo, pozdrav... Anja, hoće moći sad baba utorak da ode kod vašeg tate na pregled? Važi. Anja, ako je, Dragan kaže, ako želite muško,
Znači, treba noge skroz. Halo? Ma ne morate vi ni ići. Ma ne morate vi ni ići. Pa šta ima da se ide pored vas svedoka? Mislim, zvao je brat sudiju Glavinu. On je rekao samo da se ponesu dve fotografije, da se utvrdi identitet, da bi mogli, jel da, mi ćemo to rešiti. Tako. To je već gotovo i rešeno. Samo malo, Đoko. Evo, tako namesti. Čekaj, opusti. Tako, digam glavu. Ruku dole. Pusti rukicu. Ruku dole. Rukicu dolje. Ajde. Tako. Sir, kako kaže djeca. Sir. Tako, samo da te uhvatim dobro. Tako, osmijeh. Ptičica. Evo ga. Evo ptičica, izlazi, vide je. Vide je što je Milica dobila od djeca svog aparat, vidiš? Ajmo. Ajmo, mi je polako. Sve to. Svjedok broj 2 i broj 1. Nego, čekaj, samo da mi da utvrdimo, jedno vam sede usom što kažu. Znači, sve na Čvarkov. Ja, mislim, ne misliš Čvarković više biti. Ajmo, Dragane, ajmo. Pa ne, nego je prijatno. Prijatno, doviđenje, možda, da, se vratimo. Alo, baba, da ti nisi jutro zavadila proteze? Proteze jebe mu! Proteze! Proteze! Dakle, ustanovili smo jedinstveni matični broj i ostale lične podatke. Ostalo je samo vizualno prepoznavanje osobe. Ovo su slike, lice broj 1 i lice broj 2. Molim vas, vi ste pod zakletvom. Ko je ovde Čvarkov? Čvarkov je? Šipovo! Šipovo! Strina Bojo! Halo, halo, gdje si? Šta se radi na estradi, strina? Kako je Dragan Torbica, brate mili, iz Novog Sada rođen? Ma neću dolaziti, ma sam gledam jel ima dometa, ajde! Budi, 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 budi Bog sa nami. Da je Buda zlatni legenda banatskog kraja, a? Šta Buda? Ma nije ništa hitno, zovem te da vidim kako se čujem. Kako se čujem, a? A? Šta? Šta kod doktora? A šta je vic, Buda zlatni otišao kod doktora? Namaš se, ma, a? Šta? Što ne možda pričaš? Šta la kobrija? Koralna skoprija? Di ti ulaze? Nis... Halo? Halo? Prijedor? Kuma Todora kuća? A nije Vukći radi. A ko je to meni mutirao? Ko je to muški glasić dobio? Jel to Simo moj? A? Slušaj. Čač, da mi pozdraviš puno od kum Dragega. Kum Dragoga. Ko je Drago? Pa ja sam ti dao ime, jeboticu. Halo? Simuele? Junopot. Jesam dobio pečuj? Zamisli šta on tebi govori. Sad mu nisam namerno rekao da nije vratio sat. Čeka ga tašta u 11, sad je 10. Sad nek sat vremena! Čeka Ajkulinu majku, nek se smrzava ispred zgrade. Dobro ste radi. Ne da će roniti, nego će da propliva. A i ovo si upravo. U ovo si upravo što rekao. Svakog jednom mora da zezne ta promjena pomjeranja sata. A što ti raditi kod nječe? Kako se njemu život okrenuo potpuno drugim tokom zbog pomjeranja. Ponedeljak, 23. mart 1992. Strašno kakva sudbina da ga zadesi čovjeka. A prase, uzao na onu neimaštinu, jebo. Dve marke bila plata, onda ono prase. A trubači ispred firme. Po četiri parfema uzao meni i tebi. Po četiri parfema. Po dva, jebo. Ja sam tad mirisao, uf, tad me smilije gledala ko Boga, jebo, te sunce kad se sjetim. E pa sada, kad smo ovako lepo ručali, red bi bio da vam rešimo predmet druže Kornjača. Čekali ste malo, druže, duže, ali sad je gotovo. Tako je. Druže,
Zameniče glavnog arhivatora, dodajte pečat glavnom arhivatoru. Izvol, druže, glavni arhivator. Zahvaljujem. Danas je 23. treći, 92. 14 časova. Čekaj. 15 časova. Kako 15 časova? Pa pomrilo se vrijeme sinoć. O, pa kraj radnog vremena, ne možemo ništa da vrenimo. Uf. Dođite drugi dan. Dođite sutra. Majmunčino jedna crvenoga dupeta. Ja nemam druga posla nego tebe da prijavljujem po televizijama. Sram te bilo. Pa zar ti nije moglo možda pasti na pamet da je sve ovo maslo Biljana Ristića i njegove mame? Realno. Želi da se vratimo u kancelariju da rešimo predmet. Nemojte mi ubacivati sad neke teorije zavere u glavu. Znači, imali ste vremena, ispali ste prve nedelje i onda niste mogli da gledate, da izdržite, da mene gledate tamo i onda... Nemoj da isključuješ to što on rekao. Znaš ti šta je, bolim? Nemoj zatvor. Latinska Amerika, pa to je drugi svet. To je drugi svet. Šilovička kad je držala pržionice kafe, 12 pržionice kafe ima u Vršcu. Ja išao sa njom i upao preko parobroda u slivori noka. 6 mjeseci su mi metilje vadili. Ma dajte, čeka, Đorđe. O, zna kakve je dono egzotične parazite veneričnog pojasa. I sad samo čeka da ih poseje po tvojoj njivi. Znam ja takve. Oni samo čekaju da dođu kući kod čoveka koji uredno radi, ima normalan posao. Jer oni, ja imam slobodno radno vreme, mi smo umetnici, ja mogu kad ja hoću, imam svoje nadahnuće. I onda dođu, onda ko je, aj kao da gledamo stare slike. Sećaš se? Jel se sećaš ovog? Sećaš se? Sećam se. I da spala ti. Prekinite, molim vas! Ja, Boškić Glavanjoti, pri punoj svesti, malo pameti, jako smešno, a zbog viška stambenog prostora, ustupam stan, koji ćemo stan, Dragane? Koji mu je dobar? Lazu Stajića, onaj dvosoban je bilo. U Vase Stajića, Draganu J. Torbi bez, si. Bez nadoknade. Izvini. Bez nadoknade. Bez nadoknade. Ne možda li stane. Gotovo. Evo, Dragane, izvoli. Hvala. Evo, Dragane, izvoli. Nema pečat. Znači, malo. Utiženje, može, ja. Ma jel vidiš? Pa jel vidiš budala blesama? Ukidanje, pečat. Pa šta ti je, šta? Svaka budala će doći nešto žvrati, neće, ovo sam ja, jel? Da nema stručnog lica, kao što je Đoko Čvarko, da može to da kažem svojim pečtom i ovjeri i potvrdi. Nemoj zajebavati, Boškiće. Pa papir ko papir ne vrijedi ništa, brate mili. Neće, vi ne skutite osnovnu stvar, znači papira neće biti. Znači kad vam kažem e-arhiva, e-uprava, e, ono e što stoji ispred, veliko e, to znači elektronski. Nema papira, ne, nego to što unosite u kompjuter, to je arhivirano. I šta kad udari grom u dalekovod, kad nema struje? Pa šta se ovdje dešava kod nas? Malo izbije fidovka, ja početim se grača po džepu mulja. Nemoj, Boški. E, nemoj, molim te, Stipa Zonu. Uzmi lijepo pa igraj. Pa šta ti pali malo baciti još aviona, odeš po doručak, miram se. Zašto mi ne verujete? E, ali možete, samo molim vas, za minut pažnje. Jel vidite šta piše? Jel vidite šta piše? Jel vidite šta... Ovo se zaista dešava. Ma da, znači, ukinuće pečate, neće biti ovake arhive. Ja ne znam šta nije jasno. Govorili su da će kola da lete posle 2000-te. Ja gledam na televiziji. Pa, jel lete? Koliko mi se čini, Dragan je prilično prizemljen u svojoj ladi. Tako je, Đoke. Evo vidiš ono tamo. Evo, izvini. Šta je? Evo, samo da ti pokažem koliko se nešto ne mijenja. Evo, vidiš tamo ono... Šta? Pa jeb ga ono gomilo ono papira tamo između radijatora i one kaljave peći. Vidiš da je onaj kengul gore prepariran? E, pa tu gore, da, vidiš? Da. Dobro, i šta sad s tim? I šta je šta, gomila papira? Ajde, šta je to? Koliko šta, šta si puta uopšte obišao sve ovo? Pa šta ima da idem gomila starog papira? Grupa dopisi. Šta misliš? Da nije bilo takve dopise ranije, jel? Druže, moje stizalo je promjena i promjena i šta se dogodilo? A reći ti ja, suštinski, ne mnogo.
Ne mnogo, ne mijenja se ništa, druže. Prema tome radimo, ajmo. Samo što smo imali, Dragane, ako se sećam, divan fikus, ali su nam ga zamenili s bukvom. Ne, vi samo jednostavno ne kontate da će ama baš sve da se promeni i to piše tu. Šta radi? To piše tu, a? To piše tu. To piše tu. Evo Boga, evo Boga, dopis piše hitno. Piše hitno. Evo Boga, evo Boga, evo moga konstruktora. Izvoli. Bez vas ne bi bilo i nas pilota, ja? Opa! Pa nema, Đoko je sve u pravu. Jel vidiš, Boškić, da se ništa ne mijenja? Ti je dalje ideš po doručak. Shvatio sam do Svetog Nikole. Znači, najverovatnije imate plan da ga prozderete, jel tako, Tobija, ili kako se... Između ostalog, i to je jedan od delova našeg biznis plana, ali prvo ćemo da ga prodamo, a onda ćemo da ga jedemo. Da, samo što to nije moguće. Mislim, završio sam menadžment i znam da nije moguće. Jer u slučaju da ga prodate, to je tuđ. Znači, taj neko će da ga jede. Ako ga ne prodate i pojedete, ne možete... Ako ga vi pojedete, onda ne možete da ga prodate i obratno. Znači, nema. Zato što... Imao si menadžment koji ja, što sam imao. Isto smo fakultet usrani kao završili. To što ti pričaš, to može svako. To može svaka budala, šta? A vidiš kako smo mi razmišljali. To bi ja sad mlada, da kažem, ribca, jel? On je to stolobičić, možda 2-3 kile. Ali uz pravilnu, isplaniranu ishranu, on će se pretvoriti u pravu riječnu zvijer. Shvatio sam, da ćete ga toviti u našoj kancelariji. Nećemo da ga tovi. Svašta je. Specijalna ishrana. Svašta je. Može da pojede, znači šta? I mandarinu, na primjer, ako ti ostane pola, ubaciš mu, a možda pojede i, recimo, malo bureka, baciš mu okrajak ili ne možda... Sardine mu treba da... Sardine, doseti ribu. Ti kolovac, razumiješ ti da njemu krv nadođe, ta njegova. Da. Razumiješ, i mi sad računamo, jem ga uz takvu ishranu, on će se povećavati, to je nemno. Sigurno, sigurno. I dogovorili se još s Vukom, da ona svoj stoljnjak istresa ne više gore kod nje, nego ovdje da on ima do ujutro, razumiješ ti? Šta ima da istresa golubovima, jer on tamo golubovima 300, ajde ga jebi dalje. Tako je, sam se skupio leteći. A on će onda uz takav specijalan režim ishrane doći. Jo, mi smo procijenili 18-19 kila. 20 kila. Možda i 20 kila. 20 kila, sigurno. I zato ćemo, prvo ćemo da prodamo, onda ćemo da jedemo. Jer šta se dešava? Šta se dešava? Ide Sveti Nikola. Dobra. Dan uoči Svetog Nikole. A dobro se zna da je posna slava. Tako je, naš narod voli da posti na taj dan. Krenu ljudi da šaraju, da traže, da kupuju. Svi se kasno sete. Unapred zakazano pečenje ribe kod Bate Šarca. Kod svih! Ti dođeš zatvoreno. Samo ti pokazuje ovako, da ne kažem nešto drugo. I ovo radi prstom. Srbobranac, druže moj. Ne možeš da uđeš. I šta je? Ti hoćeš da platiš, ali nema. A riba pa prenos kupa taj dan. Narod ne zna šta će, ne zna kuće, dolaze besni u svoje firme, govore u firmi kolegama, ne možemo ovako, jao kako je skupo, ne mogu nigde da nađem, a svako će da priušti. Tu na scenu stupamo ja, Dragan i Tobi. Tako. Tobi je još uvek veseo, praćaka se, tako, ali sudnji mu je dan. Ne zna da će ga uskoro Đorđe zarep na sto, pečetom u glavu. A Drago nastavlja dalje filetiranje, pravi fileta i ide da kažem u slobodnu filetsku prodaju. Tako jel? Je. Je Đoko jak trgovac, on je jako, jako prodaj, a drugo, i svježe je. Tek je izašao iz čega? Iz vode, da. Ne kaže iz vode. A što je, da kažem, prirodni uslovi, on je što prirodni divljak je. To je druga, da kažem, stavka. Jača kaloričnost. I treća je, to si učio vjerovatno i na tvom fakultetu, šta? Potraže, da, da. Potraženja, diže cijenu, a pola firme, jer što kažu, pola slavije, pola... Da, ali sam mi reći, sad taj ideja, to ne razumijem, ajde, okej, prodat ćete ga, isfiletirat ćete ga, utovit ćete ga, zavalit ćete ovim jadnim ljudima koji nisu stigli, gde je taj moment gde ćete ga jesti, to o tome pričamo. Sad ti kažem, slušaš ti, jesi ti glup? Šta? Pola firme slavi, pola ide na slavu. Evo ja i Dragane, recimo, mi ne slavimo tu slavu. Mi idemo na tu slavu. Idemo kod Ličine. Tako je, već godinama. Već koliko godinama. Ličina slavi od, ko zna, od 97. Mod, on je baš stari, da kažu. I mi
Dobroveče, dobroveče, gospođo, šta ima za večeru? Mi bi ribu. Evo ga, Tobika, isfiletiran. A on ima dobro peku, znaš, oni na terasi peku. Cela ulica mi riši. Zna, lečina, ajde, molim te. A znaš šta si jeo? Jer si ga ti tovio. Da, dobro, shvatio sam. Jeste išli, jeste onim ručni raketni bacač Sloboda Čačak išli da lovite ove zečeve? Je li tako? Pa, ajde. Samo da se testira. Pa, to je bilo da se testira. A poljoprivredni avion, to ste mi pre neki... Poljoprivredni avion, kad ste mu stavili dva šarca, išli na Jelena Lopatara. Od kopa, pa nije ti izlov. To je bio, njih se nakotilo puno, oni su to... Jedno poleteli sa čene. Pa a po tri, jeste imali onaj srebrni pingvin što ga ima možda pet, pa su donosili Marjanoviću na Obetsku baru. Pandu stavili, pa nemojte zezati. Pa nije njega ni ubio, pa bilo mu žao. Pa ima prepariranog pandu gore. Pa Marjanović, pa sa akumulatorom, jeste mi to isto iz Rabe veliki akumulator, što se stavio, on voli da krčka riba, da je mladica već kuvana iz vode kad izleti. Pa izvinim, pa je i ušteda bila struja. Pa i, a dobro, a je li imao iz Apatinske pivare direktan pivovod u vikendice? Svoje, zašto on voli svježe pivo? Pa nemojte me zezati. Pa nije nego samo... Znam ja. Znam ja ko je ptica pjevica u ovom preduzeću. O, vidim ja, priča se i napolju, priča se i novinarima. Je li Boškić? Je li Boškić? Tako se napolju priča o preduzeću ove priče. Nije povjerljivo onda. Nije povjerljivo, jel? A, drukaro, industrijski špijunu! A? Znao sam da si drukara! Ovi da noći izdaš novinarima za sitne pare! Džubre, Janu Dragane Petražiga! Trepovi su Boškić, mi smo ne povjerljivo! Ali naši mikrofon! Ostavi mikrofon!